mi to kao dogovor. Šta se dogovor? Kako šta? Pa se dogovorili da vam pravim društvo. Šta ti? Samo peru, daj. Koji ćeš? Ej, pazi sad, koji ću vam? Koji ću vam? Moje me! Čedi! Imao ti nisu kljub. Molim? Di suklju kad ti gospodin lepo kaže. Ja vas odrljam ovu! Ama ljudi, šta vam pada na pamet, bre? Ajde, ajde! Šta? Ajde, ajde! Pa to digi suklju malo, znaš ga? Jel? Sigurno. A u moje gore od prekovače. Nećeš. E da znaš, ne igraš za prvu ligu. Ne igraš. Ja ne igram za prvu ligu. Ti? Ne igraš. Ja? Pa ja sam bre spavala sa pijenskim glumcem! Gledaj! Gledaj ti se! Na, čitali smo. Zato je čovjek dobio Oscara. Pa naravno, nisi ti. Spavala sa filmskim glumcem. Ti si spavo! Trkeljo, ma!